Nova Lada Niva stigla je na adresu osnovne škole Milan Vučićević Zverac iz Bratljeva. Nakon što su mediji preneli priču o direktoru ove prosvetne ustanove, Vidosavu Kolareviću Uču, koji svakodnevno prevozi decu dotrajalim automobilom po nepristupačnom terenu, Naftna industrija Srbije i opština Ivanjica donirali su novac za novo vozilo. Vrednost ove donacije je 1.420.000 dinara, od toga je NIS izdvojio 1.000.000, a ostatak lokalna samouprava. Mi smo prošle godine obećali da ćemo na neki način uspeti da nabavimo novu Ladu Nivu za direktora škole koji godinama unazad pre svega radi jednu humanu stvar, a to je prevoz učenika. Tako da evo trenutka kada smo uspeli, znači uz jednu donaciju od kompanije NIS Gazprom, da dobijemo 1.000.000 dinara. Dopunili smo iz našeg budžeta 420.000 dinara, tako da smo uspeli da nabavimo i upravo na veliki praznik, na Savindan, znači Lada Niva je stigla i naravno da sa velikim zadovoljstvom želim da ovu vest znači obelodanimo i da podelimo radost. Mi ćemo se potruditi maksimalno da puno donacija bude u Ivanjici, sve ono što je neophodno i ono što ima prioritet, mi ćemo u tom pravcu i nastojati, znači da poboljšamo uslove života. Omiljeni i požrtvovan direktor škole u Bratljevu, Vidosav Kolarević Učo, dnevno pređe preko 140 kilometara. Ustaje pre zore kako bi na vreme stigao do svake udaljene kuće u raštrkanim zaseocima i mališane dovezao u školu. Ova donacija izuzetno mu je značajna. Prvo bih hteo se zahvalim Infoligi koja je pokrenula ovu akciju. Zahvalio bih se i kompaniji NIS Gazpromu i Skupštini opštine Ivanjica što smo uspeli da ovu akciju privedemo kraju, da deca dobiju siguran, novi, bezbedan auto za prevoz. 10 učenika koristi prevoz iz 3 puta plus nastavnici u Ladi Nivi. Sam put je nepristupačan, prvo su dosta ima leda, blata i bez terenskog vozila mi smo nemoći da deca dođu u školu. Deca nam putuju iz Zečega, Parezanovića i Nešovića, znači svi dolaze u školi, da nije tog auta ne bi možda mogli da funkcioniše. Koliko je sada sneg kod vas? Pa zavisnosti, on navijelo, sad je počela kopnju, ljudi ima dosta leda. Leda ima dosta na sve strane, jer toku dana putevi se otkrave, toku noć zalede i onda dolaze leda, tako da je vrlo, vrlo teško i ne bi se priđe. Znači ovo je jedna jako značajna donacija. Nama je neophodna i vrlo značajna i vrlo sam zahvalan. Đaci iz udaljenih planinskih zaseoka sada će udobnije i bezbednije stizati u školu.